Ćao, Ćao. Proizvodi koje sam najviše koristila u januaru mesecu, predstavit ću vam ih, ne znači da su bolji od nekih proizvoda koje imam, pa koje prosto sam malo zapostavila, nego prosto sam ih najviše koristila i eto utisci o njima. Prvo što ću da vam pokažem, to je Oriflame VIP Night parfem, dobila od moje koleginice Jecina Oaza, u stvari Jecina Oriflame Oaza. Možete pogledati njen kanal, ona mi je poslala paket, imam taj video na mom kanalu i zaista mi se jako dopao ovaj parfem i sa zadovoljstvom ceo mesec sam ga koristila. Ona mi ga je poklonila pre nove godine, čini mi se, tako nešto je bilo. Ovo je mirisna nota belog cveća, ima voća, malo i šampanjca. Uglavnom, postojanje, dugo stoji, mnogo je lep stvarno, čini mi se da je više za dan nego za večer, mada može da se koristi. Čini mi se da je onako za neki zimski period, može i malo negde na proleće i baš sam ga koristila sa zadovoljstvom i evo i sad ga imam, fenomenalan je zaista, tako da ovo topla preporuka za Oriflame i ovaj parfem. Sljedeće što sam baš koristila, jer sam baš malo udarila po negi mojih četkica, mislim stalno ja to radim, ali sam baš ovaj mesec mnogo koristila ovaj proizvod, koji je stvarno super. Ovo je kupljeno u Liliju, odlično je za čišćenje četkica i definitivno ću ovo uvek kupovati, nije skupo i stvarno lepo dezinfikuje, lepo opere četkice i još nisam smislila samo kako četkice da sušim na neki najbolji mogući način, ima nekih raznih varijanti na YouTube-u, ali nešto mi to sve nije, ali morat ću nešto da smislim novo. Sljedeće što sam koristila jeste Avonova tečnost za volumen kose. Pokazivala sam ga u holu, rekla sam onako, ne znam šta sam, nisam baš bila nešto prezadovoljna, međutim, ojačala sam njegovu upotrebu i tek kad se stvarno koristi, onda može da se donese neki pravi sud. Nije loša, pogodna je, ja mislim, za vas koji imate malo masniju kosu, pa malo i prosuši. Tako da nisam baš sigurna da sam dala dobar sud prvi put, zadovoljna sam, nisam prezadovoljna, ali sam zadovoljna i ovo ću potrošiti sa užitkom. Ukoliko neki put ne budem našla onaj moj omiljeni Balea serum za volumen, kupit ću ovo svakako, tako da ovo trošim baš dosta ceo mesec i okej je. Za moju negu kose najviše sam koristila Marakeš, tako bih rekla da je ovo naglasak, turska linija za kosu. Ovo je aragan koji je pogodan za raščešljavanje, daje sjaj kosi, nekida se kosa, termička je zaštita kose pri sušenju, prelepo miriše, nije jeftino, ali vredi svaki dinar koji sam dala za ovo, ovo je stvarno super. Ovo se na vlažnu ili suvu kosu pošprica i stvarno ja vidim da mi je kosa mnogo lepša, sjajnija. I tu gde sam ovo kupila, dobila sam ovako jedan tester, ovo je za ispravljanje kose, nisam ga još probala, evo vidite da ga imam, ali ću vam pričati u potrošenim proizvodima kada ga budem upotrebila. Dobila sam i brošuru njihovu svih proizvoda i ja negde to zaturija, pojma nemam gde sam to stavila, da vam pokažem. Svašta nešto ima, tako da ću se verovatno družiti sa ovim proizvodima dosta dugo. Turska proizvodnja, Marakeš, super proizvod. Što se tiče maskara, i dalje koristim onu Roze Sensinu, međutim ojačala sam malo upotrebu ove Sensine Lash Princess. Ona je za veče, međutim ja je koristim i po danu, daje trepavicama dužinu, ne gustinu i meni super odgovara. Ja sad imam to na trepavicama, ne znam da li možete to dobro da vidite. I zadovoljna sam stvarno, ove ću maskare uvek kupovati. Sljedeće jeste Farmasi tečni mat karmin, ali broj 04. Ovo je moj favorit, 04, non stop ga koristim, evo mi ga sad na usnama,
tako mi je super, slaže mi se u sve, ide sad na ovo hladno zimsko vreme, odličan je i moja preporuka zaista ovaj 04, kako god da vam izgleda ovako, on posle na usnama izgleda fenomenalno, tako da sam se družila s ovim najviše u stvari od svega ovoga. E, ono što sam se baš družila ceo januar jesu ove dve Tupperware bočice za vodu i za, ne znam, ja ovde stavljam limunadu, ovde skuvam čaj, pijem čaj za detoksikaciju organizma, skida celulit, to je tijensov čaj. Kada nemam tijensov čaj, kupim onaj čaj u apoteci što može da se kupi za skidanje protiv celulita i to pijem sad, ojačavam pred ove letnje dane. Ovde napravim limunadu i ono što je zanimljivo, ove flašice kada ne koristite, mora da se drže ovako otvorene, nikako zatvorene, da se ne bi uhvatila ovde buđ. Meni se dva puta desilo da sam zaboravila da ih zatvorim, da ih otvorim zapravo, i uhvatila se ovde buđ. Ej sad, kupila sam onu četku na pijaci, ono što se gurne unutra pa se očiste ove četki, ove flašice. Međutim, ne može to da mi dopre u svaki deo tog i tako na nekim mestima i dalje vidim buđ. I ja, ne budem lenja, poludala jedan dan, reko bacit ću flašice, a mnogo su dobre, zaista. Ova plastika je jedina dozvoljena u Evropi da se koristi u restoranima, da se služi, da se čuva hrana, zato što nisu kancerogene. Jesu malo skuplje ove bočice, ali su zaista stvarno odlične i zaista su zdrave i tako. Nemojte koristiti one bočice kupovne pa nekoliko puta, stvarno to nije predviđeno za jednokratnu upotrebu. Kupite ovako jednu flašicu i to vam je posle za sve. E da, da se vratim na to, i na internetu nađem da se stavi pirinač, unutra se sipa pirinač, malo vode, malo sto odstoji i onda ovako dobro udarate. Verujte mi, sva je ta neka nečistoća koja mi se uhvatila ovde na ovim ivicama otišla. Ja sam se baš raspametila i super je taj kao neki predlog. To sam baš nosila i na posao i baš sam koristila mnogo, nosila u tašni, non stop sam imala bar jednu od ove dve bočice. Tako da sam baš ih onako sa zadovoljstvom i užitkom nosila. Ono što sam baš sa užitkom pila ovaj ceo mesec jeste, ovo je Milfordov čaj, instant čaj, koji je super. Moj muž kaže živa hemija, neka je živa hemija, meni toliko je prijao, može sa hladnom vodom, može, ja sam stavljala boga mi vruću, i mnogo mi se sviđa, bukvalno, evo vidite koliko sam ja to potrošila, zato što je jedna kašičica sasvim dovoljna za neki čaj, i ovo ću nastaviti da pijem sigurno ono u narednim danima dosta. I ono što sam koristila najviše jesu ove maramice za prašinu na drvetu, za moj novi sto, za moj kutak ovde oko gde se šminkam, tako da sam ove maramice baš, nisam, u stvari kupovala sam pre neke druge proizvođače, međutim nijedan proizvođač nije tako dobar kao ove maramice gde piše fino, baš sam se oduševila, baš su dobre i baš mi lepo obrišu i tako. Eto, to su moji neki favoriti za januar mesec, u stvari neke stvari koje sam koristila najviše, a dopadaju mi se, da mi se ne dopadaju ne bi vam ni pokazala. Snimala sam video kako sam došla do ovog make-upa. Ako vas zanima da vam to pustim, pustit ću vam vrlo rado, nadam se da se vidi. U ostalom, vidjet ćemo, ako bude valjalo, pustit ću. Pričajte mi samo da vam se dopada ili ne. I pričajte mi o tome da li ste koristili nešto od ovog brenda. Baš me zanima kakvi su neki drugi proizvodi, pa da razmenimo utiske. Eto tako, ljubim vas se, prijavljujete se na moj kanal onako malo efikasnije nego do sad. Ja sam presrećna i hvala vam puno, što da vam kažem drugo. Ćao!